Kao i mnoge druge priče o uspehu, i ova iz Gorobilja započeta iz nužde i besparice. Bilo je teške muke, ali i sreća pomalo umešala prste, te su Todor i Veronika Tomić iz godine u godinu napredovali u stočarstvu. Krenulo je negde 95-6. Godine sa par grla. Nismo imali izbora, ja i supruga, bilo je takvo vreme. Nije mogo nigde neki posao pristojan da se nađe. Male su bile plate, nedovoljne za opstanak jedne porodice. I mi smo ugledali šansu u stočarstvu i krenuli da se razvijamo. I onda nema nazad. Čovek radi i posao ga tera da ide napred i napred i napred. I na neki način se izrodilo to stado. Mislim da je negde 97-98. Godine smo imali najviše sreće. Zanimljivo je to. Imali smo negde oko 11-12 krava i zaredom smo imali negde oko 20 ženskih teladi. Što je neverovatno. Nije uspeh stigao preko noći. Trebale su godine i godine da Tomić od tri krave sa početka naše priče stignu do ogromne moderne štale pune muzara i njihovog podmlatka. Sada to nije mali posao, već značajan biznis, ali je ljubav ista, te Veronika svakom od preko 100 goveda zna i ime i narav. Pa ovde ima negde oko 156 grla sa telićima i junicama. Mislim da ćemo se i dalje širiti ako Bog da, jer ne može da se stoji, mora da se ide napred. Ako nam to normalno financije i dozvole. Sreća je pogledala Tomića kada je plasma mleka u pitanju. Naime, baš kad su oni ozbiljnije ušli u govedarstvo, u Arilju je počela da radi jedna nova mlekara sa kojom su uspostavili dobru saradnju. Prošle godine negde oko 370.000 litra mleka smo proizveli i sve smo predali u mlekaru Moravicu u Arilje. Sa njima sarađujemo od početka, znači od njihovog nastanka samog i mislim da je ta mlekara podosta i zaslužno za sve ovo ovde, jer nikad nam nisu kasnili ni sa isplatama, bili su korektni, nisu nas ništa varali sa masnom jedinicom, što čujem da ima na drugim mestima. Da li ima ili nema, ne znam stvarno, ali kod mene to nije bio slučaj nikad. Izlazili su mi u susret kad nisam imao dovoljno novca ranije, pa da mi daju unapred, da mi pozajme, dok nisu banke funkcionisali. Za razliku od većine naših poljoprivrednika koji za svoje probleme uglavnom krive državu, Todor Tomić od nje očekuje samo da stočarima stvori uslove da se ravnopravno takmiče sa kolegama iz Evropske unije i spreči nelojalnu konkurenciju. Ostalo bi, po njegovom mišljenju, trebalo da bude briga svakog domaćina. Ipak pozdravlja politiku subvencija koja je poslednjih godina pomogla oporavak stočarstva. Subvencije za mleko isplaćuju, da kažem, u zadnje vreme poredovno, mada bi valjalo da to bude predvidljivije, da zna jednostavno proizvođač kada će biti ta premija za mleko. Nego ovako, nekad to kasni po 3-4 meseca, 5-6, nekad bude na vreme i uopšte nemamo ideju kad će ona biti. To verovatno zavisi od budžeta. Onda imaju premije i na umatičena grla, na krave, koje imaju rodovnik. I tu premiju jednom godišnje dobijamo. I tu isto nemamo ideju kad će da bude ta premija. Naš sagovornik smatra da je politika subvencija dala dobre rezultate, ali da jedna oblast vezana za stočarstvo koči dalje razvoj ove grane agrara, te da su tu potrebne hitne reforme. Mislim da je veterina dotakla jedno dno. I mislim da je tu, zahvaljujući malo i zakonima, koji su donošeni zadnjih 50 godina, onako malo na krivo, što bi rekli. Moje mišljenje, ja nisam sad neki ekspert da bi to analizirao i pričao, ali mi se čini da više veterinari sad zarađuju novca na tome što ih država odredi, da oni neku teritoriju obeležavaju, krave, vade krv, vakcinišu i oni se, kao svaka privatna firma, u tom pravcu i razvijaju. Niko se ne razvija u tom pravcu da nabavlja ultrazvuk, nabavlja šta ja znam, ono što je potrebno seljaku. Mislim da bi trebao poljoprivredni proizvođač taj da bude koji će da odabere veterinara, pa onda nek taj veterinar dobije pravo i da vadi krv, da vakciniše krave i da dobije od države te posticaje taj veterinar.
Da bi nahranili toliku stoku, Tomići obrađuju 50 hektara zemljišta, nešto svog, a nešto u zakupu, i obradive površine neće biti prepreka za dalje širenje ovog gazdinstva, jer većina njihovih komšija diže ruke od poljoprivrede i rado daje oranice u arendu. Iako su postigli zaista impresivne rezultate, Tomići nemaju namere da tu stanu. Planovi su da napunim ovo kravama, za teliće da napravim tovilište. Planovi su, meni je nebo granica. Razvijat će se, neće stajati dok god budem imao ikakve zarade. Nakon ovih reči nema mnogo šta da se kaže. Samo napred i svaka čast.